pa to je, mislim, velika čast i ne znam. Pusti onda, veoma se srećam. Zadovoljan sam i od ovoga ne može bolje. Pa ima puno predmeta, ali najviše sam se posvetio informatici, matematici, biologiju sam isto dosta učio i republičko takmičenje za inicijalno. Šta planiraš da upišeš? Tehničko, informacijalne tehnologije.